Veče. Dobroveče, dobroveče. Dobro mi došli, prvi posmatrači i gledaoci. Moram da priznam da ste me večeras vi naterali da krenem ovaj live kroz vaše divne poruke koje ste imali i koje ste mi napisali. Ja vas zato molim, dobro veče, pozdrav svima. Ja vas zato molim da budete i vi aktivni, da mi pišete svoja pitanja dok razgovaramo. Znači, ovo sam napravila na vaše insistiranje. Retko kada uveče držim live-ove i ne sećam se, dobro veče Biljana, i ne sećam se kad sam to poslednji put uradila. Tako da očekujem pitanja, očekujem da mi pišete, a ja bih počela recimo razgovor sa vama večeras na jednu temu koja bi vrlo lako mogla da se nadoveže na moj poslednji 20. vlog, zapravo live 20. vlog. I u ovom live od pre par dana dosta pričala sam o nekim stvarima, zdravo Suzana, pričala sam o nekim stvarima, a to je ta imunizacija duhovna i imunizacija na hemijske otrove, nešto s čim se sada susrećemo. Također sam pominjala da je jako bitno da otpustimo te programe ili ti nasleđa, ubijanja, samoubijanja i slično. Znači tog prosto zla koje vlada na ovoj planeti Zemlji sada, da svako otpusti to iz sebe, da bismo rešili što pre i što brže i probleme na ovoj planeti Zemlji. E, pošto sam ja sve to lepo ispričala vama pre neki dan, jako mnogo programa vaših se zaista krenulo otpuštati. Takođe, naravno ja to sve osjećam, preživljavam zajedno sa svima vama. I u svemu tome bilo je dosta energija i novih ljudi koji su nam se u grupi pridružili i uopšte na mom profilu. Sve sam ja to lepo preživala, evo preživljavam već 2 dana i mogu da kažem da bi večeras mogla da počnem da vam pričam o tome, o današnjoj spoznaji i u stvari o današnjoj poruci svima vama, a to je šta se to dešava kad mi poželimo da otpustimo tako teške programe, kad poželimo da rešimo neke velike stvari u svom životu, velike tegobe, šta se to tada dešava? Samo da vidim šta ste mi. Svetlana, sad se ja mogu uključiti, jer ujutru ne mogu, divno, divno. Ali molim vas, pišite mi, hoću da budete aktivni, da bih mogla da vam kažem ono što vas stvarno zanima. Znači, šta se to dešava kada mi zatražimo tako nešto, pogotovo nešto što je prilično teretno i teško? Mnogi od vas me pitaju kako ja sada da znam da sam ja to stvarno zatražila i kako ja sada znam da se to stvarno dešava. E ovako, bez obzira koliko vi bili svesni toga ili nesvesni šta se zaista duhovno dešava, ono što je najbitnije jeste da imate veru da ako ste rekli tražim da se otpušta, da se to stvarno otpušta, da se to stvarno dešava. I to se zaista ljudi dešava. Ne morate više uopšte da se pitate da li se dešava, da li se ne dešava, da li ću biti sigurna, da li trebam da budem sigurna, nisam li sigurna, koliko sam sigurna. E, Ljiljo, ćao i ti prvi put u lajvu, da. Jednostavno, prvo morate da imate vere,
A drugo, morate da znate da sada, zaista ljudi, šta god kažete, Bogu pogotovo uputite traženje, to se, znali vi da se to ne dešava ili dešava, to se zaista dešava. I jednostavno samo pustite, sačekajte, pričekajte i posmatrajte i osjećajte. E sad, kada zatražimo tako da rešimo neke velike probleme ili neke jako teške programe, uzburkamo mnogo prašine. Prosto sa tog svog dna uzburkamo mnogo prašine. Podignemo jako mnogo prašine. Ta prašina je ta zapravo nečistoća. To su tako, takođe te tame koje te nečistoće prate. Takođe uzburkamo i podignemo jako mnogo i emocija i određenih psiholoških stanja. Pobudimo na nebu čišćenje naših predaka. Znači, zapamtite, sve što radite, sve što iskonski želite, pobuđuje naše pretke. Zapravo budi čišćenje naših predaka takođe. Kada dođe do tako velike pobude i podizanja te, uslovno rečeno, prašine, mi imamo, ponekad imamo stanje da smo i nervozni, da smo vrlo osetljivi na nadražaje, na govor, na druge ljude, uopšte osetljivi smo. Međutim, kako to prolazi, znači kako puštamo da se čisti, kako puštamo da odlazi, polako na to mesto, znači na to mesto gde se ta prljavština nalazila, spušta se svetlo i tražite uvek da se spušta ljubav Božija, da se spušta sveta Božija energija. Tamara, pozdravljam te i da znaš, ti si me najviše nagovorila na ovaj live. Da nije tebe bilo, ne bi ga sigurno ni pravila. Zato budi pažljiva i slušaj šta pričam i piši pitanja. Pozdravljam te. Uvek trebamo, znači šta god da čistimo, trebamo da znamo i trebate da znate da uvek treba da tražite da se to mesto ispuni Božijom energijom, Božijim svetim svetlom, znači Božijim svetim duhom, ljubavlju Boga. Zašto? U Svetom pismu, u Novom Zavetu, u Evanđeljima, postoji jedna priča koju ja stalno ponavljam mojim klijentima i ljudima sa kojima radim. A to je da ja ću je prepričati, ne znam da je ne znam da citiram, ne znam i na pamet, ali kaže, kada imate prostoriju i očistite od demona, pospremite, sve pospremite i izbacite nečistoće, zapravo izbacite demone iz te kuće. Ukoliko ne spustite carstvo Božje u taj prostor, taj demon će ići, lutati, u prostoru će naći još 7 gorih od sebe, dovešće ih i nastanit će se na to mesto. Zato zapamtite, šta god da radite i šta god molite Boga da želite da on očisti i da želite i prosto i vi da očistite i da čistite, uvek se setite da pozovete i carstvo Božje da se na to mesto ustoliči, da se Bog na to mesto smesti, da se namesti, da on ispuni taj prostor. Znači, ta Božja ljubav, Božje sveto, svetlo, zapravo sveti duh i sam Bog, da on zauzme sve te prostore. Takođe, često je potrebno da zamolite, zatražite Boga, da i vama u tom momentu i vašim precima na nebu objasni šta je potrebno, šta je neophodno da razumete zajedno i vi i oni. Zašto? Zato što često
postoje ti gore programi kod predaka koji jednostavno ne mogu da se otpuste ukoliko sa zemlje ne dobiju takođe razumevanje zbog čega se nešto dešava i zašto bi neko trebalo da se odrekne nečega, zašto bi trebalo da prihvati nešto drugo. I pošto mi i ne znamo, nemamo baš puno znanje kao što sam Bog zna, da objasnimo čak ni sebi, a kamoli precima, zato je jako bitno da zamolite, zatražite od Boga da Bog i vama i vašim precima objasni šta je to što je potrebno u nekoj situaciji ili u, ne, u, u uopšte kako, šta je potrebno da znamo, da razumemo, da osjećamo iznutra, kako, na koji način to nešto božansko trebamo da shvatimo. Svaki put kad bih ja to uradila i zatražila, istog tog momenta moji preci su to dobijali, to znanje, ja bih to u sebi momentalno osjetila kao otpuštanje, znači bukvalno desi vam se kao otpuštanje programa, kao relaksacija, kao telo se odjednom otpusti, u duši se otpusti, u mentalu se otpusti. Znači samo dobijete odjednom relaks, olakšanje. Tako da uvek šta god da radite, imajte na umu da radite u tom momentu i vi i vaši preci i da je jako bitno da sve što čistite, taj prostor u sebi ispunite Bogom, carstvom Božijim, suštinom i kvalitetom, svetim Božijim i da zatražite suštinski da i vama i vašim precima i vašim potomcima Bog iznutra objasni i duhovno i emocionalno i mentalno, i telesno, čulno takođe. Jer na svim nivoima našeg postojanja mi moramo to da razumemo da bi se zaista nešto u potpunosti zanavek preobrazilo. Sljedeća stavka koju treba da vam objasnim, a to je nešto što sam jednoj mojoj grupi danas objasnila, jeste: kad dođemo do tih nekih prvih uspjeha i kad se tako, kad uđemo, doživimo taj i entuzijazam uzleta, ali proces očišćenja još nije dovršen, izuzetno je bitno u tim momentima da stražarimo, znači da budemo jako prisutni, da osluškujemo. Onog momenta kad se osjetite da letite kao balon, e to su momenti, uslovno rečeno, najopasniji za čoveka. Kada tamno dođe i samo pokupi ga, kao balon ga pokupi. Mnogi ljudi koji ulaze u psihozu jeste često zbog tog preteranog letenja, zapravo lebdenja. Tog momenta šta je potrebno? Čim osjetite taj uzlet, taj uznos? Uznos, ne mogu da kažem da je to uznos koji je bogougodan u potpunosti. To nije blaženstvo, osjećaj blaženstva. To je neki osjećaj gde vi na mentalnom nivou osjećate malo gordost da se aktivirala. Neko zadovoljstvo jer ste nešto uspeli, jer ste nešto uradili i tu se malo pale lampice i programi gordosti na što se jako lako lepe tamni i samo vas povedu, ponesu, znači zanesu vas. Šta tada treba raditi kada postignete taj prvi uspeh posle nekih jačih čišćenja? Jako je bitno da se spustimo. Evo ja sada prvi put sedim ovde na zemlji i verovatno zbog toga to i radim. I danas sam ceo dan bila
jako duboko uzemljena. Znači, jako je bitno uzemljiti se tog momenta ili u takvim procesima. Znači, ne dopustiti da vas uznese ta činjenica ili misao da ste vi nešto jako bitno uradili, da vi sad radite nešto što je moćno, da čistite nešto što je wow, veliko. E, iako da, zaista radimo to, ali da bismo blagosloveno, zdravo, bezbedno to radili, setiste se momentalno skrušenja, krotkosti u duši, ali skrušenosti. I spustite se dole, duboko u jezgro zemlje. Sedite ovako kao Buda u jezgro zemlje. Umirite se, a pustite sve to da se čisti i pustite sve to da jako izlazi i da se dešava. Da, kaže, lucidno sanjanje Ružice. Ne, iskrena da budem, Ružice, ne znam tačno, nisam se bavila tim lucidnim sanjanjem, lucidnim snovima, ali vidim da pominju nešto o tome i moram da priznam da ne mogu preterano da komentarišem na tu temu, jer se nisam zaista preterano time bavila, ali eto, ako ti kažeš da je između ostalog to, eto, možda i to. Znači, u svakom slučaju, jako je bitno i neophodno to skrušenje, znači skrušavanje. To bi, zaista, ja često mojim ljudima kažem, kad su u molitvi, kažem, ok, ajde spustite bradu dole, spustite bradu prema grudnom košu i puštajte gore, a molite se. Zašto? Zato što se tad zaista spušta ego. Na taj način gordost spuštate, znači skrušavate to tamno u sebi da lakše otpuštate. Samo da vidim, bila je jedna poruka dugačka, da vidim. Aha, nema problema, Tamara, ostaće live pa ćeš morati moći da ga čuješ i kasnije, nema problema. Zašto je bitno, znači, taj mir koji vam donosi to skrušenje i ta tišina koju vam donosi skrušenje, zapravo obezbeđuje kod vas da mnogo bolje sagledate grehe, da dotaknete najdublje dubine. Pošto je danas petak, opet je bila sveta liturgija, ja sam bila na njoj i uradila sam sve ovo o čemu vam pričam. I ono što sam registrovala danas, a to je bio izlazak programa iz mene Kainovog greha. Znači, deca, Kain i Avelj, deca prvog Eve i Adama, a ja bi možda ih nazvala sad i prvog stvorenog čoveka i žene, ne znam kako su se tada zvali. Kain je ubio Avelja zato što je bio zavidan i ljubomoran, jer je Aveljev prinos Bogu, žrtve Bogu, bio prihvaćen, a njegov je bio odbijen. I to brato ubilačko što postoji u nama, dobroveče Inja, dobroveče, znači to brato ubilačko što postoji u nama, u jednom komentaru jedan dečko ili čovek me pitao, vjerovatno je hteo malo da me prozove kako ja to tako sve pametujem, pa znam, tamo u onom intervju kod Nemanje Blagović, on je pitao, a jel znaš gde žive Kain i Avelj? Jutro sam stvarno dobila odgovor gde žive i Kain i Avelj. Pa u nama. To brato ubilačko živi u nama, u svima nama je raspoređeno i mi zaista, sem što čistimo taj Adamov ili Evin greh, znači to je taj prvi lagani pad čoveka, mi
u ovom momentu zaista smo u situaciji i stanju, kako vidim danas, da nam Bog omogućava da čistimo i taj Kainov greh bratoubistva, bratoubijanja, a Bogu hvala na ovim prostorima je toga bilo, ili Bože pomiluj i blagoslovi, na ovim prostorima je toga bilo i previše i suviše. I zato evo pozivam sve vas koji vi ste večeras sa mnom prisutni i koji ćete biti posle ovog live-a prisutni na mom YouTube kanalu ili na bilo kojoj drugoj mreži, platformi, da zatražite od Boga da zaista razreši u svima nama, u svim našim precima i u svim našim potomcima program Kainovog greha, tog bratoubilačkog greha, pohlepa, mržnja, zavist, požuda, gde do te mere tog zla preovlada da diže ruku brat na brata. I iako još od pre dva dana kad sam snimala taj 20. vlog, test live, mogu reći da su se prilično teški programi pokrenuli i to znaju moji ljudi u jednoj grupi koje mnogo pozdravljam. Bila sam srećna kad sam jutros videla da se taj program čisti i pokreće. On, kad se takvi programi čiste, vi zaista morate da budete toliko duboko uzemljeni i toliko u skrušenosti i u tišini, da bi bukvalno osjetili daljine, te najdublje daljine, i da bi mogli locirati odakle dolazi. Oni koji su duže u duhovnosti, u molitvi, oni će mnogo lakše prepoznati. Oni koji su kraće, oni možda neće razumeti odmah, ali bitno je makar da prepoznaju o čemu se radi. Jer svi mi i u ovim našim životima imamo taj odnos ili greh praiskona. Tako da kad god registrujete iz vašeg života određenu suštinu koju želite da očistite, uvek pozovite Boga da čisti iz svih naših predaka od nas do Adama i Eve, znači ili ti do prvog stvorenog čoveka. Pa iz njih, a iz naših potomaka. Samo da vidim. Ovo bi bila celina, što sam vam sad rekla. Samo da vidim poruke. Dobro veče, dobro veče, Suzana, hvala ti puno na ovome. Prepoznala sam to uzletanje kod sebe. Bravo, bravo, Suzana, bravo. Svetlana, sveta molitva, šta bi rekla o tome šta osjetiš da treba da kažeš. Ovako, što se tiče toga, ljudi, šta osjetim, šta treba da kažem. Ja sam to negde sa Bogom razrešila davno kad sam u duhovnost ušla, a šta sam ja u stvari tad rekla Bogu. Pošto sam vrlo razumela i shvatila da ja pojma nemam ni šta trebam da kažem ni tražim, ni šta je u stvari suštinski prava molitva. I shvatila sam da Bog zna bukvalno sve i uvek zna šta kome treba. I onda sam onako intuitivno rekla, pa čekaj, ako sve Bog zna, Bog najbolje zna šta ja treba da molim i šta ja treba da tražim. Ja sam davno, davno, pre mnogo, mnogo godina rekla, Bože, tražim da svaka moja molitva bude tobom usmerena. Tražim da sve što ja dobijam iznutra, da su to tvoji uputi kako ja trebam da se molim. Tako da ja tim traženjem još mnogo davno sam vrlo sebe
negde izoštrila, istančala, da ja dobijam molitve iznutra. Znači, pustite Boga ispred sebe, pustite da vam Bog pokaže koje su molitve. Znači, sve te molitve, to uvek govorim za nas pravoslavne ili za hrišćane, to su na prvom mestu Bogorodice Djevo ili Zdravo Marija i Isusova molitva. Za islam oni znaju ljudi, znači to su, kako ja znam, za El Fatihe i sure, ali nek svako iz svoje vere izvadi svoje svete molitve i sa njima kopa. Znači, sa njima se kopa, s njima se čisti. A te molitve, što je Svetlana pitala kako da znamo i kako da osetimo, znači, tražite da vam Bog kaže iznutra, znači, pustite Boga i osetite koja je to rečenica, koji je to tekst sveti Božiji koji u tom momentu vi treba da izgovorite da bi se nešto dobilo. Često ja, kroz to što osetim, pročitam i vidim kako me Bog upućuje da se molim, zapravo razumem dokle sam stigla. Onda razumem dokle je čišćenje uopšte došlo. A moram da priznam, najlepše mi je kad mi kaže, e sad govori samo hvala ti Bože. Jo, ljudi, kad dobijete od Boga odavde da govorite samo hvala ti Bože i to ponavljate, ponavljate, znači, ponavljajte onoliko dugo to nešto što dobijate, pa i samo hvala ti Bože, sve dok osjećaj vaš to iz duše podržava. Tad kad dobijete reč hvala ti Bože, znajte, ne samo da je sve završeno, sve gotovo, nego to zahvaljivanje Bogu unaprijed omogućava još veće rešenje. Omogućava još veće davanje. Omogućava nešto što vi ne možete uopšte da spoznate, a možete samo iz duše da osetite. To su ogromne veličine, to su ogromne suštine, to su ogromne visine. I najbitnije je u svemu tome da imate vere. I da se ne pitate je li tako, nije tako. E, to je ono što obori momentalno. Čak i sve te molitve tom obori momentalno. Hvala Svetlana, bilo je divno pitanje. Hvala ti mnogo. Da vidim sljedeće. Kaže gospođa Borović, pune 2 godine sam molila slične molitve, još sve nije očišćeno. Osjećam da će to još dugo trajati. Ujedinjeni možemo puno više. Ovako. Odmah da vas ohrabrim, trajaće ne još dugo, dok god živite i dok god u večnosti postojite. E, toliko će da traje. Poenta je samo što su ove molitve naše sad na ovom nivou, a kad dođemo na neki viši nivo, onda su na višem nivou, pa kad dođemo na neki još viši nivo, onda smo na još i višem nivou. I onda, pazite, i anđeli se moli. I anđeli se mole, iako su oni neodvojivi od Boga, oni nemaju svoje volje, njihova volja je Božja volja. Znači, anđeli su potpuno podređeni Božjoj volji i oni se mole, znači, molitvama svetim. E pa kad se anđeli mole molitvama svetim, onda zamislite koliko u večnosti trebaju ljudi da se ne samo mole, nego te molitve se potpuno, život se transformiše i kako god i koliko god se život transformiše, molitva uvek tu postoji da još više, još bolje, još uzvišenije rezultate daje i sve svetije, i sve svetije, i sve svetije. Zonka, ljubim te, vidim da posmatraš. Da vidim sam veliki pozdrav, slađo. Ova ptičica Sneža. Sneža moja, ljubim te, Sneža, da vidim. Ivanka, čemu služi krštenje ako se kod tog čina ne oprašta istočni
greh Adama i Eve, zašto se zapravo jednom kršćaninu događa, šta se zapravo jednom kršćaninu događa u krštenju? Božji blagoslov. Jao! Pa draga Ivanka, pitanje vam je kao da sam ja sveti vladika Nikolaj i to da sam došla odmah direktno od Boga. Ovako, ja ću sada, pošto nisam teolog, da kažem onako prostodušno kako ja doživljavam odgovor na vaše pitanje. Kaže, još ću jednom pročitati, čemu služi krštenje ako se kod tog čina ne oprašta istočni greh Adama i Eve? E ovako. Vidite, moment krštenja i ovdje ne možemo da seckamo stvari. Znate, mi kad se krstimo, mi dobijamo blagodat Božiju Hristovu, unosimo tu iskru u sebe. Ali mi smo ti i mogućnost, znači, da nam se, znači, prostor da oprostimo sve, zapravo da očistimo sve i da u Bogu uzrastamo, u Hristu uzrastamo. Pa i taj greh Adama i Eve da čistimo. Međutim, ne možemo mi da krenemo samo od te tačke kad smo mi lično kršteni. Zašto? Pa zato što smo mi dobili i nasljedstvo naših predaka. Da se mi svi bogougodno ponašamo i da svi mi taj čin krštenja i onu blagodat Hrista koju dobijemo u sebe, koja je spuštena krštenjem u sebe, u nas, da mi to umnožavamo svakoga dana, da mi to obnavljamo svakoga dana, da čistimo, trudimo se svakoga dana, onda mi ne bismo imali ni toliko problema, niti bi taj Adamov i Evin greh toliko bio tema, jer prosto bi bio do te mere očišćen da bismo mi živeli divnim Božijim životima čak bolje nego Adam i Eva. Problem je što ja sad pitam vas i vi da razmislite, a ko to uopšte kad se krsti danas stvarno uzima za ozbiljno, da se on stvarno ozbiljno krstio i da je on stvarno dobio nešto u amanet toliko ozbiljno i da sve malte ne u životu što radi uslovno rečeno je trivijalno u odnosu na ozbiljnost, blagodat i jednu svetu težinu koju on dobio ili ti vrlinu ili vrijednost svetu koju je dobio da on mora da očuva i ne samo da očuva, nego da ju omnožava. A ko se to danas prema krštenju ophodi tako? Pa danas je svelo se krštenje na ritual. Svelo se na krštenje na to da ljudi misle da ako su došli u crkvu, da su se krstili, da su sve živo završili i da više ništa živo ne trebaju da radi. Dovoljno je, krstio sam se i sad Bog će da nešto uradi. Ne, mi smo u stanju da Boga u sebi poništimo, pa i krštenje da poništimo potpuno, da ga ugasimo. Znači da ga ugasimo. Tako da krštenje ne može a priori da očisti bilo šta ukoliko se mi u tom krštenju, u tom Hristu, ne krstimo svakoga dana, svakoga sekunda, svakoga momenta našeg života. Razumete? A druga polovina pitanja je šta se zapravo jednom kršćaninu događa u krštenju. Pa eto, rekla sam, eto, odgovorila sam i to. Znači, događa se da dobijamo ono što treba da
da negujemo bukvalno svakodnevno svakog trena, da stražimo nad našim postupcima i da umnožavamo, dobijamo oslobađanja i oslobođenja, dobijamo mnogo više nego što možemo da zamislimo. Znate kako da to laički upotrebim? To je kao kad biste došli u školu, nemate novca za pribor i udžbenike, dođete u školu i dobijete sve. Znate, kad dođe siromašno dete, nema ništa, dođe u školu i od škole dobije sve. I udžbenike, i torbu, i pernicu, i olovke, i gumice. Bukvalno dobije apsolutno sve. Dođe kući i ništa ne pipa. Ništa ne radi. I sve to baci tamo, takvu stranu. E, to dobijemo. Nadam se da sam bukvalno objasnila vrlo plastično. Da vidim dalje. Pozdrav Dušice. Zonkica moja slatkica. Da vidim Slađana. Živković kaže. Dijana, to uzletanje sam imala pre par dana i odmah sam to debelo platila. Da. A da nisam to osvestila do sada. Da, Slađa moja draga. Sad shvatam da je to bilo do moje energije. Jeste, Slađo, draga, evo ja sam, znači imam jednu grupu predivnih žena, međutim programi i energija je tu jako teška i jako demonska. Znači sve je vezano za ubistva, samoubistva, za narkomaniju. Znači izuzetno teški programi i pošto ja kada radim sa ljudima, bez obzira koja je grupa, znači svaka grupa je za sebe, svaki čovjek je za sebe. Ja izuzetno pratim, zapravo pratim šta mi Bog daje, da razumem. Znači, ja sam njima danas bukvalno jutros rekla, ajmo svi spuštajte se dole, uzemljite se, skrušite se, bez zloupotrebe da ne bi mogli demoni s vama vitlati kako god hoće. I ja sam zahvalna mojim damama što su sve razumele i sve su danas tako lepo isprocesuirale i ja sam bila u potpunosti mirna sa njima. Tako je, Slađana, znači Slađo, za tebe u suštini uđi u pokajanje, u smislu razumevanje šta si to uradila, da bi ponovo taj proces blagosloveno vratila i prošla, bez ponovnog padanja. Eto, to je to. Da vidim Jelica. Dobroveče, Di. Da li bol u zglobovima i kostima ima veze sa nečišćenim programima i gresima predaka? E ovako. Moji divni ljudi, blagosloveni, svi bolovi u zglobovima i kostima apsolutno su povezani sa čišćenjima predaka. Znači, i nas i predaka. Ono što je jako bitno jeste da koliko god da vas nešto boli, samo otpustite, samo pustite da se dešava, ne sprečavajte, nemojte na silu ništa da isceljujete, nemojte na silu ništa ni fizički da radite, nemojte da idete da trenirate na silu da biste vratili aktivnost tela, popucat će nešto. Znači, pustite, osluškujte telo. Najteži momenti i programi su kada se preci čiste iz kostiju. Znači, tada se čisti najjača agresija. I ukoliko mi preterano vršimo pritisak s polja izvana na naše telo, može doći do loma, može doći do pucanja mekog tkiva. Znači, možete izazvati sebi situaciju da se okliznete, znači nešto da uradite i da se, da polomite iz čista mira kost. Razumete me? Evo, ja ću ispričati, to mi sad daje, a baš sam se uvek pitala da li ću vam to reći. Znači, vi koji me pratite negde od početka, znate da sam se ja u novembru selila. Međutim, šta se meni desilo još? Ja sam cijeli prošle godine lečila jednu svoju ljubav iz detinjstva. Moje detinjstvo je bilo prekinuto ratom i postojala je osoba jedna koju sam ja, još kao mala, to je moja prva ljubav iz detinjstva, jako sam ga volela.
ali cela ta naša nekako priča još kao mali, znači mi smo bili od trećeg razreda, to je moja najveća ljubav, prva ljubav u trećem razredu, ali sve se to nekako desilo kao da se iščašilo, kao da je prekinuti odjednom sve. I taj odnos mene i tog dečaka je mene pratio celog mog života. Ja njega nisam videla jako dugo, znači vreme tipa 33 godine ga nisam videla, ali sam ga početkom prošle godine srela na društvenim mrežama i negde je krenulo to neko klupko unazad da se odmotava i da se cijela ta priča čisti, da se odmotava. Onog momenta kada sam se u novembru počela preseljavati, kada sam naglo saznala da se selim, tada sam shvatila da mi se menja potpuno platforma. Tog momenta je bilo za mene i sve moje ljubavi iz mog života presudno, kao i za mesto boravka. Da li ćemo se definitivno prosto razići? To je kao kada se razilazi 3D platforma od 4D. Ja sam tada doživela, znači desilo mi se potpuno razilaženje, znači razrešenje odnosa iz mog detinjstva, time razrešenje svih programa predaka iz mog korena koji su bili iščašeni iz mog života zbog rata. I desilo mi se u istom momentu da sam ja fizički menjala prostor u kome živim, stan u kome živim. Ja sam tada doživela takav šok, stres, da je meni sveštenik na ispovesti rekao, jer sam morala nekako da se olakšam, rekao da je on čuo da je selidba kao preživljavanje smrti voljene osobe. I meni je to bilo sve zajedno, i selidba, i voljene osobe, i preci, i programi predaka. Ja sam sve to doživjela, znači jedno iščašenje koje sam imala u prošlosti, događalo mi se isto to, ali to iščašenje je značilo odlazak u nešto bolje. Ja sam tada doživjela da mene počne boleti levi kuk iz čista mira. Ja nisam znala, ja sam odjednom ostala bez snage, nisam više mogla da jedem. Ja sam mislila da sam jedan ligament u kuku da mi se preklopio preko drugog, jer je počelo strašno da me boli. Međutim, i rekao, ajde to namestit ćemo. Međutim, to niti se nameštalo, niti je prolazilo. To je bilo sve gore, gore, gore i gore. Ja sam potpuno izgubila fizičku snagu odjednom i bol u kuku je bio toliko veliki da nisam više mogla da rotiram kuk uopšte. I to je, ja sam, pošto ja znam, navikla sam na te stvari, ja sam znala da ne smem ništa da radim, da ne smem da ga silujem, da ne smem silovati kuk, da se da kažem, da ga na silu lečim. Ulazila sam samo umno molitvom u kuk da vidim koji su programi. To su bili tvrdi egoični programi predaka. Takođe, otac mog deteta je pre nego što je otišao na nebo imao operaciju oba kuka, isekli su mu, znači imao je ugradnju oba kuka. Šta to znači? To znači da su to toliko tvrdi, egoični programi predaka i nas samih, koji bukvalno onesposobljavaju i onemogućavaju kretanje, duhovno kretanje, telesno kretanje, životno kretanje, kretanje u odnosima među ljudima, znači u emocijama, potpuna blokada.
kada ljudi, a pogotovo muškarci, oni prema tim stvarima imaju veliki otpor, oni dovode sebe u situaciju da im ugrade veštačke kukove. Znači, moraju iseku, znači, toliko na tim mestima propada kost, kosti propadaju od otpora i duhovnog neotpuštanja, jer sve što duhovno lako ne otpustimo, ona se manifestuje kao destrukcija na našem telu, da dovedemo sebe u situaciju ili da se polomi kost ili da nam bukvalno iseku delove kosti i ugrade veštačku mogućnost kretanja. Međutim, pošto otac mog deteta je na nebu, a moje dete potpuno vuče njegovu lozu, ja sam i programe njegovog oca i njegovih predaka u tom momentu lečila i to je bilo jako naporno. Ja sam, znači, to se desilo u decembru, to jest krajem novembra. Ja sam evo tek sada u martu ponovo počela da pokrećem zglob kuka, zglobove. Tek sad je počela da mi se vraća mišićno snaga i punina, iako ništa nisam trenirala, znači niti sam smela da treniram. Ja sam bukvalno u jednom momentu hodala tako kad su se recimo čistili programi tih isečenih kukova oca mog deteta, ja sam ulicom hodala kao Pinokio mozgom. Znači, ja sam polako stavljala nogu pred nogu, kontrolišući pokret mozgom, jer sam imala osjećaj da će tako klecnuti neki kuk da ću, bukvalno da će mi možda iskočiti, ispasti kuk iz ležišta i onda bi glava, znači femura, butnije kosti iz ležišta kuka i tek će biti onda katastrofa. Znači, ja sam većinom, to je bilo recimo možda prije mjesec dana, ja sam bukvalno kao Pinokio mozgom polako se kretala, hodala i kad sam to preživala, samo je došlo u jednom momentu do otpuštanja, opuštanja, relaksiranja, relaksacije. Ja sam osjetila kako energija ponovo počela da teče. I evo, svakoga dana ja sve lakše i lakše hodam, osjetim mišiće u svom telu, osjećam da sam pokretljivija. Tako da, znači, ovo je odgovor na moje pitanje o bolovima u zglobovima i kostima. Također sam primetila, znači, sve to što se bole, skočni zglobovi, kolena, sve su to programi između ostalog predaka, teški, egoični, agresivni, i ako ih duhovno što pre i što brže u molitvama ne propuštamo, može doći do povreda ili do propadanja hrskavice i degeneracije, deformacije samoga zgloba. Ajmo sljedeće pitanje. Kaže, aha, gospođa Borović, hvala na odgovoru. Kod mene je na puno višem nivou. Hvala ti Bože, sad govorim globalno. E da, ljudi, inače, tako je, sad govorim globalno. Da, sve što prolazimo individualno, momentalno, sada čistimo i globalno. Tako da nemojte da se zbunite što ćete možda neke stvari osjećati mnogo, mnogo više nego što one generalno jesu prisutne kod vas. E, to je globalno. Znači, svi smo sad zaduženi i za globalno čišćenje i podležemo trenutno apsolutno globalnom čišćenju. Znači, kolektivnim programima. Da vidimo dalje. Beba, draga moja Dijana, divne i pune Božje energije, hvala. A ja moram da se pripremim za svoje molitve i ostavljanje pušenja. Tako je, ljubim te, carice, kaže, hvala bebo, jeste. Beba ima problem s pušenjem i svi koji imate problem sa pušenjem, lagano kroz molitve čistite to da biste što lakše ostavili. Zašto? Zato što statistički u mojoj praksi i radu s ljudima, ljudi koji puše imaju samo mjesec dana mogućnosti i prostora
intuitivnog, duhovnog čitanja, rada na sebi, da mogu da osete svoje emocije, posle toga jednostavno nastaje samo tupilo i ništa više. Zonka kaže, hvala, divna si, hvala Zoki, hvala. Da vidim šta ste. Kaže, a kolena? Kolena su povezana sa želucem, da znate, to su niži nivoi ega. Povezani su sa precima, sa očevima, znači sa muškim egoičnim programima. Isto tako mogu biti u pitanju i pramajke, znači i mi i pramajke koje imaju taj muški ego. Znači, ali to su, znači, u mojoj praksi obavezno se radi o nižem nivou mentala, znači ego naših očeva, praočeva ili u ređem slučaju, ali apsolutno može da bude i majki i pramajki koje su onako muški tvrde. Tako da to je to, kaže hrskavica čašice. Isto, znači to je to. Ništa znam. Borka, samo Bojana u pravi čas stižeš, slušaj. Ne znam, ovo je nekome Borka na ovaj poruku poslala. Svetlana kaže, a bol u tabanu, trnjenje prstiju. Išijas, ali moram, znači to su Svetlana, kad je taban u pitanju, najviše je povezan sa onoliko ono što sam primetila sa išijasom i lumbalnim delom, a to su strahovi i besovi. Znači kad se desi ukočenost u tabanu, isto je vezano, znači program predaka, ali on ide iz lumbalnog dela, znači besa, straha, kontrola, nepuštanje, nedopuštanje izlaska. Znači, tu kada imaš to trnjenje u stopalima, to je najbolje raditi, recimo, masažu lumbalnog dela, obavezno gluteusa, burze, znači celog tog dela, gluteus, krsni deo, obavezno gluteus, onda se ispritišće ovako duž celih nogu do tabana, u stvari ovako do tabana, i onda se izmasiraju prsti na nogama i tabani da biste što lakše pustili tu energiju da ode. Da vidim. Sljedeće pitanje. Dijana, sve te u potpunosti razumijem. 6 puta sam se selila, 6 puta operisala bez ikakve ugradnje nečega umjetnog u svoje tijelo, ali sam očistila pretke sa svoje strane kao i sa suprugove. Tako je. Svim ženama moram da kažem, možda će se neki razočarati sada. Bilo, dragi moje žene, da ste razvedene 100 puta ako treba ili su vam supružnici pokojni, vi a imate decu, vi odgovarate i za pretke vaših supruga ukoliko se oni ne bave duhovnošću i za vaše, znači, odgovorne ste za sve. Onaj ko uđe u duhovnost, on je odgovoran apsolutno za sve. Pogotovo, znači, ako postoje deca, bez obzira koliko puta ste se udavali, razvodili, odgovorni ste za sve pretke vaših muževa sa kojima imate potomak. Kaže, 5, dakle, kroz cijelo stopalo redom. Eto, to je to, Svetlana, ja se nadam da sam ti dovoljno odgovorila. Znači, suštini, znači Svetlana, lumbalni deo, gluteus, burze i ceo taj put išijasa da se sređuje. Dragana, kasnim, ali preslušat ću, ok. Aha, kaže Borka, Bojanu sam pozvala da gleda video i tačno je stigla da čuje šta je interesuje. Hvala Dijana, divno objašnjenje. Hvala mnogo, slobodno
slobodno pišite. Ajmo, da li ima još neko pitanje? Evo, ja ću intuitivno samo da pitam. Vidim da ste pokrenuli vilije da pitate nešto svašta, ali samo sekund da pitam šta ima još. Jao, vi ste meni čudo s vašim pitanjima, moram da kažem. Gracijela kaže, lepi pozdrav, ja imam stiskanje u grudima. Svaka vrsta stiskanja u grudima je u ovom momentu, kaže Gracijela, konkretno za tebe, puštaj, aš daje iz duše, znači aš daje iz duše. Svaka, znači, vrsta pritiskanja u grudima, to su blokade. U ovom slučaju kod Gracijele, znači, aš daje da se puste, znači, to su obično aždaje u grudima, su duhovno neopraštanje, znači kada iz duše ne oprostimo nekome, također kada je ljutnja iz duše, mi često možemo da oprostimo iz uma, da prihvatimo iz uma, da razumemo iz uma, ali kad se spustimo u dušu zapravo vidimo da mi u duši ništa od toga nismo uradili. I onda su to vrlo jedni teški programi praćeni tim duhovnim suštinama demonskim koje u tom obliku u duši leže kao ždaje. I one su jako vatrene, teške, i zato u oprost, u pokajanje, ali oprost i razumevanje gde iz duše nešto ne razumemo, ne otpuštamo ili ne opraštamo. Da vidim sljedeće pitanje. Jao, samo su mi falili preci bivšeg muža. Da. Ja sam čistila muški rodoslov. Dakle, ostale su pramajke. Hvala i njima i Borki koja me je pozvala i vama, Dijana. Aha, znači vi ste ta Bojana. Dobro, Bojana. Jeste, vidite, žene se hvataju za glavu kada čuju da su dužne kao odgovorne za pretke i bivših muževa. Odmah ću da vas rasteretim, drage moje, da vi znate šta sam ja predaka očistila bivšim momcima, klijentima, ljubavima, pa i bivšem, u stvari, mom nesuđenom mužu. Tako da koji je sad na nebu i jedino ko stvarno može da ima ko da ih čisti sve sam ja, jer jedino se ja bavim toliko duboko duhovnošću. A suštinski moje dete reaguje na sve, jer je apsolutno karmički povezan sa tom crnogorskom linijom, pošto mu je tata Crnogorac, a to su najteži programi. Da vidim Mirjana. Jao, dosta je i naših predaka, nikad kraja. Da. Znači, ono što je interesantno, evo sad mi kaže da vam kažem da ne samo da, vidite recimo, evo u mom slučaju ja sam poreklom iz Bosne, međutim, mamina linija jedna mi vuče korene iz Crne Gore, mojom detetu je otac Crnogorac. Ja sam zadužena ne samo za pretke, nego za čišćenje bosanskog morfološkog polja, bosanske karme. Zadužena sam i za Crnogorce, za čišćenje crnogorske karme, znači ne samo predaka kao linije, nego kao i nacije. Tako da znate da nije samo da se vi bavite ličnim precima, vi kad završite sve s ličnim precima, znači u tom jednom čišćenju, momentalno dolazi da čistite i naciju. Znači da čistite morfološko polje jednog naroda ili roda. Tako da posle roda dođe globalno. Znači globalno čišćenje. Kaže Jasmina, ja sam Crnogorka. Jo, Jasmina, s vama Crnogorcima sam se najviše namučila. Kad mi dođe i kaže Crnogorac, ja se od prvo ovako uhvatim za glavu i kažem, jo, Bože, znači sad kreće. Crnogorci imaju najjaču energiju,
koja je meni vrlo, ne znam da li mi je interesantna ili bliska, zato što je prejaka. Ja ne znam, zato što meni paše ta vrlo jaka energija, ali je i najteža zbog toga što u Crnoj Gori jako mnogo ima krvnih osveta, jako mnogo stradanja, jako mnogo svega i svačega za vrijeme Turaka još. Znači, zato je crnogorsko ka karma, čišćenje Crnogoraca izuzetno jako, pritom mi je ego kao onaj kamen dole crnogorski, tako da sam na Crnogorcima sam apsolvirala, moram da priznam, i prilično ojačala, i od Crnogoraca očito je da mi je prilično velika podrška čim se lepo nosim s njima. Da se vratim malo pre, kad sam pitala, dok vi ne smislite još neko pitanje, kad sam malo pre pitala šta želite da me pitate, vidjela sam u glavi vaša interesantna pitanja, svako bi za sebe postavio neko pitanje koje više meni, iskreno da budem, deluje kao da trebam da bacam ovdje tarot karte ili gledam u čarobnu kuglu. Evo, kroz ovaj nekako live i video želim da poručim svima vama koji mi se obraćate u inboxu ili pišete na mail. Jako je bitno da svedete svoja pitanja na jasno, koncizno i precizno. Znači, sve ono što vi meni napišete u jako dugačkim porukama, to samo gubite vrijeme, zato što meni to iskreno ne znači ništa. Zašto? Zato što ja negdje, da bi vama dala jedan tačan i precizan odgovor, ja iz duše dobijam ono što je za vas bitno, a ne ono čemu vi pričate. Tako da često ljudi napišu velika pisma iz svog ugla ili svog egorazumevanja, straha, a nema potrebe, jer ja već, meni je dovoljno samo par rečenica da napišete koncizno, precizno, jasno i šta vam je potrebno, ukoliko nećete da radite sa mnom, jer samo tako ukratko mogu da vas uputim lako, a da vi to lako razumete. Znači, nema potrebe da mi pišete eseje, nema potrebe, znači, da kažem da trošimo vrijeme na neke, ne znam, predugačke ili dugačke razgovore. Vi kad svedete zaista šta vam treba i kad svedete to pitanje na jedno jasno i konkretno, vrlo jasno i precizno ću vam reći, ne trebaju mi nikakve preterane upute šta je to bitno da vi na sebi uradite. E, da vidim, dobila sam ovdje Bojana, divota kod mene, ima pola Evrope s jedne strane i pola s naših prostora s druge strane. Tako je. Kad se ja očistim, ima svima da lakne. Tako je. A to sa Turcima što si spomenula sam osjetila kod čišćenja muškog rodoslova. Da, mnogo moramo sa ovih prostora, jako mnogo ima tog odnosa, znači to, ta patnja u vrijeme Turaka i sve što smo prolazili za vrijeme Turaka, toga dosta ima, i to moramo, taj danak u krvi moramo da očistimo, moramo, ljudi, moramo. Oprostite mi što stalno govorim da moramo nešto, ali moramo. Znači, danak u krvi da očistimo, da pretke, muka predaka, da se otpusti informacija gore, da se na nebu svi izmirimo. Jer kad se na nebu svi izmirimo, zemlja će također i mi dole da budemo mirni, i zanimat će nas potpuno neke druge stvari. Ugao našeg gledanja će se potpuno promijeniti, tako da ljubav će biti među svima nama, bukvalno. I
to vrlo dobro znaju o čemu pričam ljudi sa kojima radim, a recimo iz mešovitih su, potomci su mešovitih brakova ili su u brakovima koji su mešoviti, tako da svi smo nekako jedni prema drugima odgovorni i dužni, jer smo svi mi u krajnjem slučaju iz istog korena. Oh, ljubav mi je krenula tako da bi ja sad, ajmo da vidimo, jel ima još nekih pitanja. E, pa znate, dobila sam sad stvarno olakšanja. Vidite, evo sad ću, niste me pitali, sad ću da kažem. Ja vas molim, a svaki put se i meni to dogodi. Znate, pošto sam ja na ovim mrežama, bukvalno od pre par meseci, za mene je ovo sve jako novo. Ja sam navikla sa svojim klijentima jedan na jedan da pričam, da se raspričam tako, da im sve objašnjavam. Ali nisam navikala da pričam ovako u etar i ja tek sad suštinski vežbam i to sinhronizovanje sa svima vama. Iako vas ne vidim, ja vas osjećam i dobijam vaše informacije o vama, a pritom za svo to vrijeme čitam iz duše i šta mi se spušta da treba da kažem. I šta se dešava? Dešava mi se da imam taj blok da trebam da sednem i da snimam nešto, da vam kažem. Uvijek se stalno pitam, jao, pa da li treba, pa da li je, da li ću znati da kažem, pa jao, jesam li dobro u tome, da li sam im dosadna, da li će ih ovo zanimati ili neće zanimati. I verujte mi da doživim neki pritisak do te mere da se bukvalno nateram da snimim live. Kao što, evo, naterala su me divnih par osoba večeras kad su počele da pitaju kad će live. Međutim, evo kako sam vam istresla sve informacije ove i dala, verujte mi da se osjećam tako lako i sad osjećam samo ljubav. Šta hoću u stvari da kažem? I sebi i vama. Znači, vama možda po prvi put, a sebi po hiljaditi put. Nemojte se ustručavati da pitate, da kažete, da izgovarate. Pa kud puklo da puklo. Evo, danas sam imala jedan razgovor s mojom klijentkinjom i rekla sam je. Znači, pitaj me, pa makar, znači, makar se svijet srušio, ali zovni me i pitaj me. I često ljudima govorim, nemojte, pitajte me ako imate bolje da vam kažem ja, nego da sami lupate glavu, nego da sami bagujete sebe. A pritom ja isto to radim. Znači, terajte se. I ja nateram sebe da snimim ovo, ali svaki put se osjećam odlično posle toga. Zato i vi, nek vam ja budem na pameti. Ako se ja nateram, naterajte se i vi. Ako vam kažem da svaki put se osjećam bolje, vidjet ćete i vi osjećat ćete se bolje. Da vidim šta je poruka, kaže Vesna. Pozdrav, ne mogu da pratim sada, ali ne mogu da odolim da pozdravim našu Dijanu i sve koji slušaju. Hvala, gledam snimak. Hvala. E, hvala Gracijela. Kaže Gracijela, nisam imala dosadna. Joj, hvala, daj Bože da nisam dosadna. Gordana, poštovane, Dijana već dugo ima blokiranu energiju u vratu, vilici i ne znam kako da otpustim. Bravo, pitanje fenomenalno. Ovako, vrat, vilica, znači prednji deo vrata, vilica. To znači da nema izgovaranja, da nema istina, znači istina, mora da se kaže istina i preci hoće da govore šta je istina. Znači, kod tebe, Gordana, je vilica kao kosti. Znači, kosti te bole zato što hoće preci da govore, a ti ne govoriš, nećeš da govoriš, izgleda da ćutiš, previše ćutiš, a oni hoće da govore. Izgleda da, Gordana, ti imaš da kažeš mnogo toga svakome. Govori, otići će ti štitna žlezda, Merkur, devica, znači vrat,
vrat je zadužen, vrat je i prelaz između materije i duha. Međutim, zadnja strana vrata, kada boli, to znači da ne puštamo produhovljavanja, da stalno držimo kontrolu, hoćemo kontrolu, mislimo da treba da nosimo brige, zaustavljamo predavanje Bogu. Znači, čim je problem vrat, s tim da je zadnja strana vrata jedna tema, a prednja strana druga tema. Ovdje konkretno se radi, znači, o neizgovaranju. Znači, treba također psovke kad zadržavamo u sebi. To je veliki problem. To se dešava sa ljudima koji su jako fini, a imaju toliko frustracija da bi najradije samo psovali. Iskreno da budem, ljudi, bolje da psujete i da osvestite i psovku i frustraciju, nego da se žderete, skupljate blokade, ne izgovarate, desit će se nešto, da će otići će vam štitna žlezda, pući će vam grlo, desit će se nešto, pući će vam, mogu, zubi će vam recimo početi da propadaju, može da se desi nešto sa viličnim kostima, može da vam počne izletati ovdje zglobovi vilični, da vam vilica počne izletati iz zgloba. Znači, morate da se izražavate jasno, glasno, precizno vaša osjećanja, stavove. Razumete li? Poruke za tebe, Gordana. Hvala za pitanje. Slađa kaže, Dijana, nikad nisi dosadna, ja bih te slušala do beskonačnosti, a ne pitam jer se ustručavam da nisam dosadna. Bre, Slađana, pitaj, molim te, vaša pitanja mi trebaju. Svetlana, tako sam ja prošla večeras. Dobro, super. Bojka, mene ovo jako interesuje i dobila sam odgovore na pitanje, čitaš nam misli, Dijana, hvala Bogu, hvala Bogu, Bog mi prenosi, ja se stvarno nadam da su svi odgovori adekvatni. Aha, hoću pitati, da, Svetlana je imala večeras, hoću pitati ili neću, pitaj, uvijek pitaj, pitaj Svetlana, pitaj, znate koliko ljudi puta sam, umiremo od straha. I tad kad najviše umiremo od straha bez nečeg, e, ja to baš tada radim. Zašto? Jer znam da tad treba da radim. I kad mi je najteže, e, tad uradim baš ono čega se najviše bojim. I tad se više ne bojim. Zato sam nekad, rekla bih, ovako hrabri dobijaju ljudi, nemojte da se plašite. Ja sam imala u životu, ja bih voljela da ta osoba gleda sada ovo i da zna koliko ljubavi, i zna ona koliko ja ljubavi prema njoj imam. Ja sam u životu imala jednog vrlo velikog, vrlo imala, to jest upoznala autoriteta, velikog autoriteta i čovjeka velikog kredibiliteta. I čovjeka pred kojim se vjerojatno onako svaka osoba skupljala i nije bila hrabra ni da kaže ono što misli. Ja sam bila bezobrazna koliko sam bila hrabra i bezobrazna sam bila koliko sam govorila svoja mišljenja. Od tog čovjeka u životu nikada ništa nisam ružno doživjela. Naprotiv, što sam više govorila i što sam bila brutalno iskrena, osjećala sam sve više i više poštovanja. Znači, osjećala sam sve više i više poštovanja, jer je to osoba, pogotovo kad imate osobe tako velikog kredibiliteta i autoriteta, one su svesne da njima retko ko sme da se suprotstavlja i one jako poštuju i cene iskreno mišljenje. Ali iskreno, iskreno.
I moram tu da vas ohrabrim, samo zahvaljujući takvoj osobi u mom životu ja sam postala to što sam postala i dugujem veliko srčano, duševno, duhovno, životno zahvaljivanje toj osobi što sam je uopšte upoznala, što sam bila puštena u život, njen život i što me je trpela jer sam bila okrutna koliko sam bila brutalno iskrena. Zato Bogu hvala, znači nema dana kada se ne pomolim za tog čoveka, nema dana, nema sata kada ne razmenim nešto duhovno sa njim i gde nema dana gde mu nisam zahvalna za sve što sam ja sada i ovo sa vama. Zato čujte me dobro da vidim. Sljedeće pitanje, tebe majka mora još jednom roditi. Jesi čula, mama? Moraš još jednom da me rodiš, tu mi je mama sluša. Lijepa moja čak i nepoznata duša. Islamske sam vjeroispovijesti, ali si mi ušla u dušu, sve ću da dam od sebe za moje dobro. Hvala ti, islamska moja dušo, hvala. Jao, kako vas volim, niste svesni toga. Znači, mnogo vas volim. Znate li vi da ja u moju učiteljicu koja je muslimanka, ja nju toliko obožavam, ona mi je bila učiteljica od prvog do petog razreda, ja sam nju toliko volela i volim je dan danas. Ja nju kad vidim kao da sam videla sestru moje mame, a pritom toliko sam je volela da sam kao mala joj čestitala Vaskrs, nemajući pojma da to ne trebam da uradim, da je to druga vera. Znači, ja sam nju toliko doživljavala da je moja i nismo imali, uopšte nisam imala svesti o tome. Tako da ona ako ovo gleda, ljubim ja nju, znači, plakaću, ćutaću jer ću plakati. Sljedeće pitanje, ja se raspisala, neka si se Bojana raspisala, upala sam kufurija, osjećam da sam na domaćem terenu. Tako želim ljudi da se osjećate sa mnom i ova grupa je upravo to, na domaćem sam terenu. Zahvalna sam svima što je ova grupa toliko nekako duhovno složna, razumna, puna razumevanja, bez konflikta, bez pisanja. Zahvalna sam i Bogu i vama što ljudi koji su na mojim društvenim mrežama su bukvalno bez konflikta međusobno i sa mnom. Ja sam Bogu zato jako zahvalna i vama i zaista ste ovdje kao domaći u svojoj kući i ja jesam zbog toga da biste vi bili ovdje domaći u svojoj kući i da imate saradnju jedni sa drugima, da pišite, govorite, pričajte, tražite od mene šta želite da vam snimam i meni će mnogo biti lakše. A kaže, osjećam se kao na domaćem terenu, a baš slabo piskaram po društvenim mrežama. Bravo, Dixi, super, baš opušteno. Hvala mnogo, hvala. Kaže, molim molitvu za mog zeta, vade mu štitnu žlezdu. E vidite, kad ljudi muškarcu vade štitnu žlezdu, to znači da je on toliko preterao da je to strašno. Obično žene imaju problema sa štitnim žlezdama. Nataša, hvala Nataša, kaže, ne možeš ti biti dosadna, mogu te slušati danima. Jo, mnogo vam hvala, mnogo. Pitanje je li za čest otok krajnika važi isto što i za vilicu. Da, zubi su apsolutno preci, zubi su. Čak ja ću naći jednu postavku. Imate, potražite na internetu, ja sam to imala negde gde bukvalno ti krajni, znači ide do 7 kolena. Ti prvi naprijed, ja mislim da su prvi preci, pa
kako ide do kraja, znači mislim da su umnjaci zadnji sedmo koleno ili tako nešto, znači imaju po brojevima zubi su povezani sa kolenima, znači mi faktički potpadamo pod karmu do sedam kolena unazad, znači sedam kolena, s tim ako su naši preci nešto mnogo loše radili, znamo da plaćamo karmu i po 14 kolena. Zato je jako bitno, znači hrišćani, čitajte psaltire, molite se za pretke, samo čitanje psaltira čisti do 14 kolena. Da vidimo, Ružica, šta je sa snovima i buđenje noću isto vrijeme posle tri sanjanje sveca, crkve pa i umrlih? Ružica, slušaj te me dobro i Ružice, ti se me slušaj dobro. To buđenje posle tri znači da te Bog zove da ustaneš da se moliš. Najjača energija za molitvu i najjača u vrlini energija je od 3 do 10 ujutru. Znači, između 4 i 6 je najjače, od 3 do 10 je u vrlini. Mene kada Bog probudi tako u sred noći da delujem kao da sam naspavana, ja 100% znam da me zove u molitve. Tog momenta ja ustajem, idem u molitvu, ništa ne pitam i bukvalno se molim sve dok ili ne zaspim, nekad ni ne zaspim. Tako da, to je odgovor za tebe, znači poziv za molitve. Te molitve Bog zna gde upućuje, tako da, Ružice, nemoj nikad da previđaš sve to. Pošto sanjaš i pretke, ja inače ne koristim, retko koristim reč umrle, jer oni meni nisu umrle, oni su meni svi živi. Nikad ne palim sveću da dole za umrle, nego uvek i po precima gore stavim gde su živi, jer su meni svi živi. I ja za njih kažem preci ili na nebu. Ne kažem, ne koristim reč mrtvi, ne koristim reč umrli. Retko kad. Pogotovo mrtvi ne koristim. Kaže, ja imam povremeno jake grčeve u nogama i rukama. Ovo za noge sam objasnila, za ruke ista ta priča, znači agresija, ali iz duše, duševno neopraštanje. Hvala, kaže sljedeće pitanje, hvala ti puno, presrećna sam što sam vas pronašla. Od juče ne prestajem da slušam zahvaljujući Nemanjinom live-u. Da, hvala. Kod Nemanje intervju je zaista, evo vidim i danas odgledalo je 30.000 ljudi, to je za mene velika, da kažem, čast, jer ja sam ipak prvi put snimila u životu intervju, dala za neki javni kanal, javnu kuću, da kažem, toliko gledanu kao što je Balkan Info i Nauka i misterije Balkana, tako da zaista zahvalna sam jer mnogo vas je došlo tako do mene. Sljedeće, kad sanjam mog pokojnog oca, dobijem poruke da je sljedeći dan izazovan, pa mi nekad nije ni milo kad ga sanjam. Šta mi ti poručuješ da uradim? Hvala ti. Pa ništa, evo sad ću ti reći. Znaš, meni kad sleti golub na prozor, ja znam da ću čuti da je neko umro. Zamisli kako to izgleda. Znači, ja sam bila u početku frustrirana, jer sam znala čim vidim da golub je mi udari u prozor, to je već par godina, ili mi siđe na onaj lim i počne da mi hoda ispred prozora, ja znam 100% da ću čuti da je neko umro. Znate li kako je to osjećanje? Grozno. Međutim, mislim, čekaš za koga ćeš da čuješ da je umro. Mislim, grozno, nikad ne znaš ko je to. Međutim, počela sam da se treniram, da je to jednostavno, ne znam, gledajte to kao saradnju s Bogom, gledajte to kao privikavanje. Ja sam to počela da uzimam kao privikavanje. Ne znam šta drugo da vam kažem. Znači, veoma je frustrirajuće jer onako, mislim, onako, za koga ću sad čuti? A obično čujem za nekog koga znam. Tako da je
prilično frustrirajuće i jednostavno to je verovatno strah neki naš sa kojim nas Bog na jedan nežan način počinje da suočava, da ga prihvatamo. Tako da, verovali ili ne, meni retko kad sleću golubovi na lim, ni ne hranim ih na limu da bi sleteli, ali kad sleti ja znam 100% to je to i zaista se tako i dogodi. Tako da, poruka za tebe je šta da radiš, ništa, da prihvataš sa ljubavlju i verom u Boga i da kažeš ok, Bože, spremna sam, ajmo, hvala što si me obavestio. To je to. Kaže, sljedeći pitanje, kaže, ta sam sa psovkama, uvijek sam htjela biti fina, a psovke sam doživjela kao nešto ružno, a sad vidim to drugačije. Reći, uvijek reći, hvala. Ja nisam uopšte fina, da vam pravo kažem, pogotovo moji ljudi u radionicama i te kako znaju koliko ja nisam fina. To vi ovdje što me gledate tako da sam fina, da znate ja nisam fina nikako. Jezik mi je kao lopata, tako su mi rekli moji Bosanci u Bosni dok sam bila dete. Tako da, ko radi sa mnom samo da zna, ja uopšte nisam ovako fina. I te kako sam vrlo stroga. Evo, telefon, izvinjavam se, vrlo sam stroga. Ko me sad zove u 10 sati, bre? Znači, u 10 sati se niko ne zove. Idemo dalje. Sljedeće kaže, molim molitvu za mog zeta. Zeta ide na operaciju, valjda mu. A čekaj, Jasmina, jel ti pitaš nas da moliš molitvu, da molimo mi molitvu za tvog zeta, to nisam, sad ne razumem. Ili kako se zove, ti moliš molitvu. Evo, kažem. Tamara, od pre 2 dana imala sam temperaturu, molila sam Gospoda za zdravlje, danas mi je bolje, pogotovo sada kada te slušam. Jo, hvala ti Tašo mnogo, slušaj me dobro. Ovako, što se tiče temperature, to su emocije vatre, isto agresije, puštaj sve gore Bogu da ide što pre. Znači, kada su nam mali ti otvori, kroz koje, duhovni otvori kroz koje se čistimo, tada bude veće zadržavanje te energije i onda se mi ja se izvinjavam, ovo je moj sin, sad me malo dekoncentrisao, crkom je, kaže, telefon, pa mi šalje poruku, nije znao da imam live. Tako da, gdje sam stigla, temperatura, znači puštaj sve gore, Tamara, da ide gore, da se čisti, da se prošire tvoji duhovni otvori za što lakše propuštanje te vruće, teške, agresivne energije koja ako se zadrži pretvara se u grip, u temperaturu, znači u virusno, da kažemo, oboljenje. Znači, puštaj što pre da ide. Ja na taj način, evo već godinama, svoju temperaturu, grip predupredim. Znači, vi kad otvorite te duhovne otvore, vi bukvalno ne morate da bolujete više. Nema sve te energije i ogromne količine bolesti, one lako prođu i nema manifestacije. To je. Kaže, molitva je nešto neopisivo što sam od skoro shvatila, Tamara. Jeste, Tamara, Tašo. Dušica, hvala ti puno. Hvala i tebi, Dušice. Gracijela, Golubiću, Dušice, njihove dođu te pozdraviti. Vidiš, Golubići, Dušice, njihove... E, vidiš, Gracijela, nije mi to palo na pamet, ali to što si rekla, da me duše njihove dođu pozdraviti. Znate, ne znam kako ćete ovo razumeti, shvatiti, nemam pojma, ne daj Bože, budu li me sveštenici slušali, reći će da sam u prelesti, ali šta je tu je. Mnogo puta mi se desilo da sam duše koje su lutale otpratila u svetlo, tako da hvala svima. Kaže,
Tamara, šta znači kad moja mačka stalno ide za mnom i čeka me kod kapije i mjauče, imam utisak kao da hoće nešto da mi kaže, gleda me pravo u oči. E, ljudi, možete da pričate sa svojim životinjama putem duše. Znači, samo intuitivno traži od Boga da ti pokaže šta tvoja, znači u duši šta tvoja mačka želi da ti kaže ili ti jednostavno oseti. Ja mislim, evo intuitivno sad ti kažem, tvoja mačka... Ja se izvinjavam, moj sin uporan nije, ne zna da sam u lajvu, zato se izvinjavam. Moraću da kupim još jedan telefon, to me opomenula jedna gospođa. Kupiću. Ja imam utisak da tebe tvoja mačka bukvalno juri da te leči. Imam utisak da hoće da te leči. Tako da, ali isto tako da znate, mačka 12 sati otpušta negativnu energiju i 12 sati upija negativnu energiju, da znate. Ali za tvoju mačku imam utisak da želi da te leči, ali u svakom slučaju ti intuitivno traži u duši da ti Bog da osjećaj i spoznaju šta ti ono zapravo želi reći. Eto. Kaže Jasmina, ja molim molitvu. E ovako, Jasmina, jo, i to moram da vam objasnim. O majko, šta vi meni radite? Bože, Bože, šta mi ti radiš? Slušajte me dobro. Postoje stvari, znači, koje nismo ne samo dužni raditi, nego ne trebamo se previše ni petljati u njih, u kom smislu, u kom. Kada imala sam skoro jedan slučaj gde mi je poslat zahtev, to jest poziv da se molim za jednu ženu koja je obolela od korone, da ne bi slučajno umrla. To je starija gospođa od 75 godina. Ja ženu stvarno ni ne poznajem, nemam nikakve veze s njim, ne, s njom nemam odnos nikakav. Međutim, ja taj zahtev tog momenta kad sam dobila, ja sam samo odjednom osjetila da ti ljudi to što rade na način na koji rade, ne rade onako kako bi trebalo da rade zapravo. Uputiti molitvu da neko ne umre, a da te taj neko pre toga nije ni pitao, nije ti to rekao, pritom organizovati tu molitvu. A drugo i da je pitao i da se vi molite da ne umre neko, prvo odakle je nama ideja da mi možemo na taj način da Boga forsiramo? Zato što mi sa takvim molitvama znamo da se Bogu mešamo u posao. I da sprečavamo da neko ode kome je zapravo došlo vreme odlaska i ko je završio bitne stvari za Boga. Tako da, jasna isto ova tvoja molitva da se molimo. Operacija je operacija, ne vidim zašto, ja intuitivno ovog momenta ne vidim zašto bi se molila, ni ja, zato što je, da kažem, osjećam ovde da je blagoslovena kakva god, šta god, znači nemoj da forsiraš preko onoga što je potrebno. Znači, ti inače imam osjećaj sada da malo forsiraš preko. Znači, nemoj da forsiraš. Tako da morate ljudi da budete pažljivi sa tim vašim i molitvama i zahtevima. Često kršimo iz najbolje namere volju Boga. I zamisao Boga i morate dobro da pazite i da stražite duhovno šta radite. Znači, nije sve molitva. Mi se često molitvama suprotstavljamo volji Boga.
Okej je da vi se molite Bogu da bude po njegovoj volji i želji. Ali sad on je taj koji odlučuje da li će neko živeti, neće živeti, kako neko treba proći, kako ne treba proći. Uostalom, vi sami za vaše voljene najsnažnije su molitve kad su molitve ljudi koji vas vole ili koje vi volite. A recimo, ja nemam odnos ni prema Zetu, recimo, sada Jasmininom, nemam nikakav osjećaj i sve što bi ja sad uradila, to bi bilo iskreno da budem veštačko. Jer, evo, kod mene je ovaj zahtev izazvao ovu reakciju. Ono kao, ne znam što sad da radim. Znači, nemam osjećaj i osjećanje uopšte otvorenosti da tako nešto uradim. Kaže, Milka, meni je prošle godine uginuo pas pudla, 15 godina star, ne mogu da prestanem da patim za njim. E, to znači da neke stvari, i to da, evo još malo i gotovo. Znači, nama kad ljubimci odlaze, oni često čine da se u našim dušama, u našoj duši ili u nama otvore neki programi koji se ne bi nikad otvorili ni pod kojim uslovom, niti bi i jedna osoba mogla to iz našeg života da učini. To su toliko spontani često programi, meni se to desilo s mojom činčilom i često životinje, znači naši ljubimci nama služe upravo, hvala ti Bože, hvala ti Di, hvala Jasmina što si razumela, stvarno mnogo ti hvala. Često znači naši ljubimci služe Bogu, znači toj Božjoj svrsi da donesu dobrobit čovečanstvu i Božjoj duši na zemlji, da se Božja duša očisti. I imam, često sam imala osjećanje da na nebu oni čak dobiju i neku naprednu suštinu kada to urade i ako, kad čovek osvesti šta je njegov ljubimac uradio u njegovim emocijama, uopšte koliko je Božije suštine u njemu izazvao ili oslobodio nečeg iz njegovog uma, duše, osjećanja, čula, bilo čega. Pitanje, što znači blagi pritisak ili blagi bol na timusu tački? Pa isto to, grudni koš, problemi, emocija, da vidim samo kod tebe, Gordana. Povezano ti je, znači moraš da otpuštaš, znači ono što si ti, ja mislim da si ti malo pre za vilicu, pošto mi se pojavljuje vilica, da si pitala za vilicu. Povezano ti je to dvoje. Znači povezano ti je, samo što je to na emocionalnom nivou, znači tvoja duša nije izgovorila, znači idi intuitivno, spusti se u dušu, znači to su duševni, emotivni problemi. Znači duša, a tebi je povezano sa tim izgovorom, to jest sa neizgovorom. I sama pročitaj to. Dosta, kraj, doviđenja. Sad ću odmah da prekinem, nema više. Ljubim vas za sva srca koje ste mi poslali. Za sve ljubim vas. Vidim da ste zadovoljni, u smislu zadovoljeni energijom. Potpuno ovo vam je dosta, svaka informacija dosta. Sad, ko nije odgledao od početka, odgledajte, procesuirajte sve. Toliko za večeras. Hvala i bilo je vrlo, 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 vrlo iznenada. Prevalili ste me danas, to jest večeras, ali vidite, ipak sam poslušala poruke pored puta kad ste počeli da insistirate. Nikad se nije desilo da baš insistirate na lajvovima, ali večeras sam vas poslušala. Ljubim vas sve, zahvaljujem se na svim srcima koje šaljete. Jao, Milgića, hvala.
Hvala Gordana, hvala svima. Znači, do nekog sledećeg puta. Tamara, imam često bolove u donjem delu kičme, ukoči me da primam injekcije. Šta je to? Strah. Puštaj, sve to puštaj, strah. Zorice, srećo, ljubavi moja, nisam te dugo videla. Anđelija, da vidim šta kaže, divni ste, lekoviti i tako iskonski i svevremeni. Hvala na svakoj reči, hvala. Jo, ljudi, meni su ovo najveći komplimenti. Znači, ne, vi meni kad ovo napišete, u stvari, kad vi ovo, ako vi ovo prepoznate tako, ne postoji titula, škola, zvanje koje bi ja mogla da stavim ispred svog imena ili ispred sebe, pa mi vi kažete kako sam pametna. Ali ovo kad mi kažete da sam iskrena, iskonska, lekovita, to vidite, ono, amin i aliluja, šta da vam kažem. Sve sam uradila. Da vidim, još imali, hvala, hvala svima. Borka, hvala. Molim i sutra jedan live. Borka, ne, čekaj, nemoj sutra live, nemoj. Milkice, koliko srca. Znači, nemoj sutra, neće, za jednu, dva, tri dana, par dana. Pitajte, pišite da ja mogu. Imam u stvari, znači šta imam? Imam jedan live, moram da pripremim to. Ovako, ako vas ne mrzi, molim vas, ali ta dva live-a nalaze se samo u mojoj grupi na Facebooku, ovoj grupi u kojoj ja samo držim live-ove, a to je Intuitivni holistički terapeut by Dijana na Facebooku. Grupa je zatvorenog tipa, morate da pošaljete zahtev i ja vam odobrim ulazak. U decembru sam snimila dva live-a, imala sam jednu gospođu kao gošću i morat ću ta dva live-a da preradim u jedan live ili jedan vlog koji ću da postavim. Jao, sad mi zvoni i neko, to je moj sin. E sad, evo, ovo je kad držiš uživo live. Sad, kaže, sad moram da ustanem, da otvorim vrata. Jao, sad sam se ukočila. Znači, u decembru imam snimljena dva live-a sa gošćom, odgledajte ih. Radi se o, tema je perfidnost u odnosima, u braku, odnosi sa decom. Znači, radi se o perfidnosti u odnosima. Znači, da li je brak, da li su supružnici, da li je odnos roditelja i dece, da li je odnos i na poslu, šefova i nas, znači poslodavaca i nas. Znači, odgledajte, jako su poučni, jako su bitni i već jedno, dve, tri nedelje dobijam da moram da ih preradim, jer ja te live-ove nisam stavila na moj YouTube kanal, nemate ih nigde, sem ovde u ovoj grupi. Zašto? Zato što imala sam verovatno, Facebook ne podržava da, ja se izvinjam, Facebook ne podržava da se, kad imate gosta, da mogu da to prebacim na svoj telefon, tako da ja to nisam mogla ni na YouTube da okačim. I potrudit ću se da to preradim i da vam dam u vidu vloga ili live-a. Jako je bitno za sve, pogotovo za porodične odnose, za roditelje, za... Ne znam da li je bitnije za muževe i žene, znači bračne parove, ili da majke i očevi razumeju šta se dešava sa njihovom decom u odnosu na njihove partnerske odnose. To je to. Ljubim vas. Pozdravljam vas. Volim vas i doviđenja. Vidimo se za par dana. Šta, Anđelija?
Anđelija, upravo sam to htjela da pitam, ali ima dana, odgledaću, znam da je trebalo još nešto da čujem. E, to ste, znači, vratiste se u decembar. Znači, u decembru, ja mislim da su, to su lajvovi od 7. decembra, znači između 7. decembra i pa ne znam, pre nove godine, ali od 7. decembra vratite se još dole skroz i vidjet ćete šta i kako. Ja se izvinjam ovako sad ovo svetlo, ali šta da kažem, to je kad ne najavim live svom detetu, pa me ono prekine telefonom, pa zvonom, pa... Ali dobro, spontano, kako vi kažete, spontano. Ljubim vas i grlim odah stvarno. Hajde, ćao!